Alo, Mart, jel se čujemo? Jesmo, fabrika je čista. Ali smo u njoj našli jednog civila. Bio zazidan u fabrici. Nedavno ste izjavili u intervju da je ovo prvi film za koji baš niste sigurni kog je žanra. Danas možda znate koji je žanr našao. Danas sam smislio. Mislim, ima nekoliko žanrova koje bi mogao da upotrebim kao odrednicu filma, ali činjenica ovo je moguće čas. Moj prvi film koji njegovu da onako baš da smestimo jedan žanr. Znači ima tu sad elemenata i ne znam, psihološke drame i trilera i ratnog filma, možda i horora, ali stvarno nema onako precizna definicija. Ja sam 99. pročitao se taj Djolatov scenariju, bi mi bilo interesantan od početka, s obzirom na to da se bavi nekom temom i nekim setupom koji je nama svima poznat, a ne na jedan, malo da kažem, pomereniji način, stilizovani, žanrovski, šta god, i prosto sam ovdje ga osjećao da je to nešto my cup of tea. Ponavljam, generalno, nadam se da će se i publika i vi složiti kad budete pogledali film, da on generalno nije u tom nekom smislu istorijski, politički nešto, da se bavi nekakvim, da kažem, ratnim operacijama i nekim situacijama koje bi sad trebalo da budu neko rasvetljavanje istorije ili ne znam šta, nego to priču koja po meni može se događa bilo gdje, koja se mnogo više bavi tim nekim ljudima u tim okolnostima, ili nekim čačkanjem nekih postavljanja nekih pitanja vezano za ideju zla, straha, prijatelja, takvih nekih stvari. Šeitana ste oslobodili, budale! Šta pričaš? Kakav šeitan? Šta sereš? Trebali smo i početi hvatati noge odavde. To je voz tih naših glavnih junaka koji su prošli kroz rat, sada je mir. Oni su demineri, vade suštini sopstvene mine koje su dokom rata stavljali. I dolaze u kontakt sa tim likom. No. Ima nekoliko slojeva, znači taj naš Faruk, on ima tu teoriju da je on šeitan, onda postoji druga ta jedna mitološka priča o Romom Dabi, opet slovenske mitologije, koji opet neko drugi primećuje u celoj priči, postoji ta jedna filozofska varijanta, što je jedan od ljudi u tom vodu je, ne znam, studirao filozofiju u Beogradu, pa on onda počinje u celom tom vodu da prepoznaje jedan drugi pattern priče o Demiurgu i tako dalje. Mi tokom filma nismo želeli da definišemo to, u smislu kažemo to je to. Jer smo se u suštini mnogo više bavili ovim aspektom kako će ovi ljudi da primeju te stvari. I onda postoji nekoliko tih, da kažem, viđenja tog čovjeka.